da vidimo o čemu ovoga jutra i ovoga dana, ali i za narednih par dana, odnosno ovo trobroj je u pitanju zapravo za današnji dan, za 1. maj, za 2. maj, su ovo izdanje. Pa da vidimo šta su to teme. Evo konkretno politika, prvomajski trobroj, dve decenije od obaranja F-16, pad Sokola u Ždralovac. Mali Hitler iz prvomajskog sokaka. Greta Thunberg, švedska tinejdžerka iz budućnosti. Novinari i roboti. Novac kvari decu, o tome čitite u današnjoj politici takođe. Portret prosečnog srpskog kriminalca. Anketa politike, stavove i opozicije o najvažnijim državnim pitanjima. Gde je danas srednja klasa? Jedni smatraju da je uništio režim Miloševića, drugi krivice vide u sankcijama i NATO bombama, u sporne privatizacije, dolazak stranih banaka i recesiju 2008. godine, jasno je zašto je desetkovana. Da, česta tema, gde je danas srednja klasa. Berlinski samit o Zapadnom Balkanu, bez kompromisa nema rešenja za Kosovo i Metohiju. Ako niko neće kompromis, nikakvi pritisci, uključujući uslovljavanje Beograda daljim napretkom ka Evropskoj uniji, neće pomoći, poručuje predsednik Srbije juče u Berlinu. Glumica Hana Salimović, njen intervju vas očekuje u današnjoj politici, cinizam se prikrada u moj svet. Osjećala bih se loše da sam prodala sopstvenu slobodu za neku siću, poziciju ili glupu ideju, o tome da svima treba da budem dopadljiva. Zanimljiva, naravno, mlada glumica. Kada kažem zanimljiva, mislim naravno na sranjena glumačka ostvarenja do sada. Na strani broj 15 možete vidjeti, odnosno pročitati kako Hana razmišlja o životu. Sve ovo u trobroju politike. E, dobro. To je što se tiče politike. Da vidimo šta večna tema jeste sport. I dobro je da je tako. E, sad da vidimo o čemu piše sportski žurnal. Petorka i snova. Srbija prvi put u istoriji ima 5 tenisera među prvih 100. Evo možete vidjeti i te fotografije. Potom šampion iz Klek, Dejan Davidovac, po majčinoj liniji vodi poreklo iz mesta u kome su rođeni Bodiroga i Grbići. Očigledno dobar gen sa ovih prostora. Dušan Tadić sa Ajaksom gostuje u Londonu u polufinalu Lige šampiona. Kostić, Jović i Gaćinović dočekuju Plavce u polufinalu Lige Evrope. Srbi osvajaju Evropu, piše sportski žurnal. Ricardo, revanš Zvezdi u finalu kupa, Ben, adut za Ligu šampiona. O tome danas sportski žurnal i još o mnogo čemu, naravno, ovo je samo naslovna strana. Kada govorimo malo, pokušali da mu postave zamku preko zvezda CNN-a, a ne bi hteli da ubiju Vučića, piše Alo. Procurila strogo čuvana tajna podzemlja, za Arkanovu glavu platili 10 miliona maraka. Igor Jurić govori za Alo, doživotne robije za ubice dece. Ovo je pobeda Tamare, Ivane, Marije i Tijane. Srpski ministar postao i ruski doktor nauka, o tome čitajte u današnjem malu. Goran Vesić, jedan prvi maj pamtim po smrzavanju. To vas očekuje i još su tu naravno mnogobrojne teme, kako i ne, s obzirom da govorimo o trobroju. Danas su izašle novine i ovo je izdanje do četvrtka 2. maja. Kada govorimo o Kuriru, pored strane Stars, zapravo pored stranica magazina Stars, evo i naslovne strane, Vučić sa Merkelovom i Makronom, potom samit bez rezultata, Kosovo ne odustaje od taksa, radnici fabrike Magnohrom, najduži štrajk u istoriji Srbije. 11 godine traže prava. Dr. Nele Karalić, specijalno za Kurir, da sam ja premijer, minimalac bi bio bar 100.000 dinara. Ministar Zoran Đorđević, takođe i za današnji Kurir, naš adut i rešenje svih problema je Vučić, kaže Đorđević. Ivica Dačić, izbori bi počistili razmaženu opoziciju. Nenad Krstić, krle peče, rakiju za medalju. Sve to pod parolom Živeo 1. maj i ovo je naslovna strana Kurira, a ovo su i teme koje vas očekuju u ovom trobroju. Srpski telegraf. Dosad neobjavljena dokumenta, Cecin iskaz o smrti Arkana. Zašto policajac nije hteo da odveze još živog Željka Ražnatovića u bolnicu? Kako ga je pevačica nosila, vadila mu krv iz usta i pokušavala da pomogne?
ovo je centralna tema Srpskog telegrafa i oni istražuju na ovu temu i donose neka zvanična dokumenta o čemu se tačno radi, čitat ćete naravno u Srpskom telegrafu, a upoznat ćete i najstariju Beograđanku. Ovo je recept da doživite 107 godina, kaže Nadežda Pavlović, koja upravo toliko ima. Kako izgleda taj recept i šta je zapravo recept, čitajte u Srpskom telegrafu. Blic donosi dodatak srpske vladarke iz dinastije Obrenovića. Olimpijski podvig na naslovnoj strani, preko 144 dana rada skijališta, 170 povećanja prometa, nova usluga ski škola i 570% povećanja parkinga. Dejan Ljevanić, direktor Jahorine, veliki planovi za leto na Jahorini. Evo, to je centralna tema Blica ovoga jutra. Mi ćemo u razgovoru sa našim gostom otići do još jedne planine koja sigurno jeste izazov za veliki broj Beograđana, kako u zimskim mesecima, tako, boga mi, tokom leta, a to je Žabljak. A i pričat ćemo sa gostom koji je jedan mlad čovek, koji je nekako zadužen za sve ono što se dešava na Žabljaku, a tiče se avanture, adrenalina, jednog kvalitetnog vremena koje tamo možete da provedete. O tome nešto malo kasnije, a evo sada nastavljamo sa pregledom štampe i stižemo do Informera u kojem vas očekuje intervju Miroslava Lozanskog, koji kaže Amerika nam preti sankcijama zbog kineskih raketa. Šiptari dobili ozbiljnu lekciju na samitu u Berlinu, piše Informer. Merkel i Macron, bez Srbije nema rešenja za Kosovo. Norvežani u parnici, Putin ima kitove špijune. Najzad završen autoput, ovuda ćemo na more, Leonid Vuković, šef projekta južnog kraka koridora 10 u tunelu Manajle. Čudo u Grdelici, 26 km, 33 mosta i 2 tunela. Milan Marić, koga možete pratiti u seriji Državni službenik, kaže, gnušam se oružja. Doktorka Jovana Maslak kaže, Nemci su mi nudili sve, ja ostajem ovde da lečim našu decu. Ona je tako odlučila. Očekuje vas Michael Ojo, jedva čekam Euroligu. I Novak Đoković takođe kaže za Informer, nisam vegan. Ovo su teme koje vas očekuju i naravno oni vam žele srećen 1. maj u trobroju Informera. Da, upravo sam i ovo je trobroj. I za sam kraj pregleda štampe, večernje novosti. Evo sada ćemo da vidimo šta su to naslovi. Naravno da ćemo malo našire i naduže, kada nam u goste bude Peđa doveo gosta, listati štampu naravno u rubrici prelistavanje. Miloš Ković, istoričar, govori za večernje novosti. Srbija nije podlegla kolonijalizmu. Potom predsjednik Vučić u Berlinu, i tu vas očekuje izveštaj, neće nas satarati u ćošak. Priština da povuče anticivilizacijske takse, dugoročni mir kao najbolje rešenje, novi sastanak 1. ili 2. jula u Parizu. Srbin sam, filigran iz Prizrena, Siniša Cvetković. Novosti takođe u Zagorju, kineskinja kupuje Kumrovec. I mi smo bili u Zagorju, a zapravo Smiljana Popov, i o tome će vam reći nešto malo više i nešto malo kasnije. Branislav Nedimović je ministar na udaru štopera. Potom princeze iz Indonezije, gošće u Žiči, manastir kod Kraljeva, Aleksandra Dojičić glumac, posle Međe, Rusi nam se izvinjavaju. I za novosti govorem, Branko Đuri-Đura, Slađana Milošević, Aleksandar Srećković i Boris Bizetić, Aleksandar Joksimović i Nemanja Maksimović. Evo, to su teme i to su intervjui koje vas zapravo očekuju u ovom prazničnom izdanju večernjih novosti. Ujedno i večernje novosti jesu poslednji list koji listamo u ovom mini pregledu štampe, a posle ćemo birati neke nama zanimljive teme u prelistavanju, kao što rekoh, kasnije, negde oko 10.